bake prasata nakon što je zapaljen. Ajde vidimo. Moja braća su živeli. A, ljudi došli da jedu. Ne mogu da jedu. Mor. Mislim, ono, ne izgleda kao da je izgorelo nešto sad specijalno. Razumete, nije ono sad kao... Sad ćemo da vidimo sad, ajde. Kakav govnar moraš da budeš, Tebra, da bi radio ovako nešto? Pazite, ja iz legalnih razloga ne smijem da vam kažem šta je ono od informacija, šta ima, šta nema. Ali, ono, zna se na koga se sumnja, naravno, prva stvar. Druga stvar, znači sad ovako, ko može da bude? Može da bude masnokosi, može da bude konkurencija, jel tako? Jer ono kao, realno činjenica je da je baka pre nego što je ovaj, ili dok je otvarao lokal, ono, znao je da će da bude najjači u gradu. I sad, konkurenciji to smeta, razumete, jer baka fakt je da ima najbolju hranu, fakt je da najviše ljudi dolazi kod njega, konkurencija je na aparatima, bato, konkurencija ne vjeruje što se dešava i sad su malo u fazonu prpica, prpijanovići, razumeš, i moraju nešto da urade. A ovo je jadno, Tebara, razumeš, da uradiš ovako nešto, pogledajte ovo, znači, nerealno, neko je mu je bacio, došao i bacio molotovljev koktel. Pa šta treba čovjek da drži, brate, security sve vrijeme, razumete, da mu neko radi, ono, 24 sata da bleje ispred lokala neko obezbeđenje. Mislim, možda će to i da bude rješenje, ne znam šta će baka da uradi, vidjet ćemo. Ali ovo je baš ono, jadan potez. Ne znam šta bih rekao, čekajte da vidimo šta ima još, šta ima od videa. Zapadne lokal, bacili su ciglu i molotovljev koktel. Aha, ima, ovdje ima neki snimak, ne seri. Čekajte da čujemo šta priča, Erik. Ovo je robot. YouTuber Bogdan Ilić, poznatiji kao Baka Prase, jutros je doživeo veliku neprijatnost, pošto je saznao da je lokal koji nosi njegovo ime zapaljen. Naime, kako je Bogdan Ilić... Tebara, kad mi upali ovaj robotski glas, buraz, iskrinđujem, ono... Danas je Baka Prase, Bogdan Ilić se znao da mu je zapaljenok. Brate, ono, reci svojim glasom, buraz, makar ima ono, ženstven glas. Bolje reci tako, buraz, nego slušamo robot. Ilić naveo u okviru Instagram priče. Znate šta bi mogli da krenemo da radimo, to sam skapirao zbog Simija. Omegle, brate, Ome TV. Izgorela soja, najjače, žemli kuđo, najjače. Lice nepoznato javnosti je... Lokal nije izgoreo, samo je zagoreo, najjače. Navodno bacilo molotovljev koktel na njegov lokal, nakon čega je buknuo požar. Posle vatre je ostala samo garež, a policija radi na rasvetljavanju slučaja. I dok traje sva ova drama... Brate, kako bi voleo da uvate tog lika mu jebu mater, ono, znači da ga baci u zatvor 500 godina, Tebra, i da mu daju samo rešelicu da jede svaki dan. Znači svaki dan da mu daju rešelicu da jede u zatvoru godinu dana i da sere vatru. Jer rešelica je ljuta, inače brda. Znači svaki dan da mu daju i da sere vatru, čovjek. Bogdan ne sedi skrštenih ruku, već odmah nastavlja biznis. Naime, YouTuber je na Instagramu sa pratiocima podelio da je već za... Ne mogu govna da klošarska da pale lokale koliko ja mogu da ih otvorim. Zakupljen prostor Gorce Delčeva, ulica Gladnih. Tako je! Idemo, baka, idemo. Baka ih rešava, razumete? Burazer, ono, money maker, business maker. Neće baka da poklekne tek tako, zapališ mu jedan lokal, ono, on otvori šest novih. On je, brate, ko ona hidra. Znate one hidre, ono, odsečeš u jednu glavu, nove dvije se rode. Burazer, ono, business moves all over the place. Ne mogu govna klošarska da pale... Aj, čekajte, sad ćemo da vidimo, samo nemojte da gledate sad šta ću kucam na Instagramu, zato što možda će mi iskući profil od ono neke ribe, posle druge ribe da izrame, a ovo ono kao... Znate, ono, nećemo da se to dešava. Kako se zove baka prase, samo da imamo njegove storije šta je postavljao danas, da to iskomentarišemo, ajde. Okej, znači, sinoć u... 2.29 ujutru je neko bacio ciglu i molotovljev koktel i izazvao požar u lokalu na Tošinom bunaru. Čekam snimke kamera i dozvolu policije da javno objavim sve. Znači, istraga se radi, razumete, ono, standardica, ono, cool. Zamisli da je čoda zavalio lokal. Najjače, ja kao, naš, otvoran ko čode, ja kao, uništio konkurenciju. Lol. Dobro. Vjerojatno znate na koga sumnjam.
Masno kao svi, ali još ništa nije sigurno. 99% će klošar koji je plaćen da zapali požar biti nađen. Uf, što mi je drago, što mi je drago. Ma da, znate ko je fora? Vjerojatno je to neko njemu platio, to je neki ono nebitalac komu je plaćen ono 500 dinara i kao, bu razvjeru, evo ti kao, znaš, ono, baci ovdje, vrate, molotovljevi kao, dat ćemo ti još 500 dinara. I on je uzmano, 500 dinara, kao ne seri, moći ću da kupim dve grmilice, oj, retard, razumete? Tako da, ono, vjerojatno je ta neki lik koji, ono, pitanje je da li će on propevati, jer to je najbitnije, da li će on propevati i reći ko je njemu dao pare. Izazvo te guh na Subaton. Guh, ko je guh, druže? Ko je guh? Onaj lik što ima, ono, 7 gledalaca. Najjači sam ja. Masnoko si platio Mekeu, 100%. Najjači. E, možda je Meke, brate, bravo. 99% će klošar koji će zapali biti nađen, pa ćemo saznati koga je poslao. Teško, kažem opet, moguće da neće propevati, ali ono, ja ću popričati s njim, nemojte da brinete. Čoda, priznaj da si to bio ti. Priznajem, nije mi se svidjela grmilica. Ali ovim putem nudim veliku novčanu nagradu za informaciju i ko bude odao identitet dotičnog. Ne zanima me počinilac, već ko stoji iza dela. A, vidiš, baka je ono, smart guy. Baka ide već odmah na onog koji je glavni, razumete? Mada, ko zna, pazite, prozivao je Stepin Vajat, prozivao je Pile i Prase, ne verujem da su oni, ali može da bude, mislim, kao, realno, ko zna. Ajmo dalje, hvala Bogu, niko nije bio u lokalu jer ovaj vandalski pokušaj da se moj biznis ošteti je nekoga mogao da košta života. Pored toga što je vandal, mogao je da bude i ubica, ali ta budala o tome nije razmišljala. Tako je, dokažem, dobio 500 dinara, neki retardinjo, razumete, ono, i dobio 500 dinara i Bog da ga vidi. Čim dobijem snimke kamera, objavljujem video na YouTube. Opet kažem, hvala Bogu da su vatrogasci ugasili požar na vreme, jer pored u kućama žive ljudi kojima je sve... Da, jebote, realno, zamisli, vrat. Pored žive ljudi, buraz... Haos. Zapadnja lokal koji nosi naziv Baki Prasta, na licu mesta razbijen izlog, staklo i garež na sve strane, YouTuber poručio jedno. Najjači su ovi kuriri, buraz, kad krenu ovako da seru, ono... YouTuber poručio jedno. Šta jedno? Recite samo u naslovu šta je poručio. Retardi raspali. Dobro, mislim, ono, sve u svemu smor, ali ono, kao, ova slika jeste jako bitna. Smor, ali vidjet ćemo šta će se desi. Meni lično je, kad sam saznao, kad mi je rekao šta se desilo danas ujutru, jer to se desilo, ja sam sinoć bio na žurci i to se desilo tako, tačno kad sam ja bio na žurci. Ja sam samo zamislio...